našim kamerama Mija Borisavljević se prisetila svojih muzičkih početaka, te smo otkrili da joj tada nije bilo ni malo lako. Pevačica je nedavno boravila u Dubaju, te smo saznali i kako se tamo provodila. Nije to što ti se učinilo. Nije to, tvoja sam, zar ne znaš to? Pred našom kamerom Mija Borisavljević se prisetila svojih muzičkih početaka, te je istekla da joj tada nije bilo ni malo lako. Onda sećam se da su mi se tresle i ruke i noge i trebala sam da, sam prvi put trebala da izađem na scenu, sam imala neku koreografiju, sam još trebala nešto da kažem o sebi, da se predstavim, tako da je to, ja bukvalno nisam znala kako se zovem. Kad su mi postavili pitanje, ja mislim da se ništa nije čulo. Pričala sam u sebi. Policija me noćas čeka da me vodi, po gradu priča se da muška srca lomi. Pevačica nam se pohvalila da je prezadovoljna reakcijom na pesmu Samo me ljubi, koju je otpevala u duetu sa MC Stojanom, jer je istu publika znala na pamet 24 sata nakon izlaska. Znači, publika je znala pesmu od početka do kraja, toliko da je moj klavijaturista rekao, ja, mene sramota, ja ne znam. Ugrate, juri, nema panike, a ti nemaš ništa ispod haljine. Se ugrate, juri, nema panike, a ti nemaš ništa ispod haljine. Promocija pesme tek predstoji, budući da je Mija nakon snimanja spota za istu otputovala na odmor. Bila sam u Dubaju i bilo je vrlo poučno, u smislu da više nikad tamo neću ići kad budem trebala se odmori. Drugarica i ja bukvalno nismo stigle se raspakujemo za 12 dana. Znači, onako kako smo bacile kofer, tako je bilo, ajmo sad, za 5 minuta smo tu, za 10 minuta smo tamo. Pevačica je na ovoj egzotičnoj destinaciji održala i nastup za sve naše ljude koji tamo žive. Ima dosta naših stewardesa preko ovih aviokompanije i tako dalje, tako da je provod bio vrhunski. U jednom momentu sam se osjetila kao da uopšte nisam tako daleko, kao da sam tu, kući. Mada sam tvoja, gde to piše, kućima punim ko uvek dišem, bravim haos u tvoje glavi i ove noći sama slavim. Pitali smo Miju kako su tamnošnji muškarci reagovali na njenu zanosnu pojavu. Radi, oni su navikli da viđaju i lepe devojke i atraktivno obučene i tako dalje. Čak mislim da im to i prija. Nikakvih predrasuda ja nisam imala o Dubaju u smislu njihove vere i da sad mi nešto štrčimo. Zanimalo nas je i da li su je možda tamnošnje žene gledale krajičkom oka. Pa ne znam, nisam mogla da im nađem oči ispod onog svega, ali iskreno ti kaže, nisam se im trudila i gledam u oči, ne znam gde su im oči. Pevačica je nedavno zabrinula svoje fanove kada je na Instagramu objavila fotografiju na kojoj deluje utučeno i dodala, ima dana kada misliš da ćeš umreti od tuge. Neke emocije su same sebe došle i bez veze sam to stavila na Instagram, ništa to nije tragično i to je neku ruku dobro jer ne moram više da se javljam na telefon i da dajem intervju. Mogu da okačim šta god ja hoću i da slažem da mi je lepo i da mi nije lepo. Vrela noć, vrela noć, vrela noć, a ja slaba sam na muški rod. Neko novi kraj mene je sad, a tebi na oči pao je mrak. A možda nas i preko društvenih mreža Mija obavesti i o svom emotivnom stanju. To što ja ne pričam o svom prirodnom životu mnogo ne znači da se kod mene apsolutno ništa ne dešava, ali ja čekam nekako neki mnogo važan trenutak da bih rekao. I mi željno iščekujemo vezan trenutak kada će nam pevačica otvoriti srce.